Popularni Mihajlovac na domak reke Save uveliko je spreman za malogospojinski vašar i ove godine za održavanje prostora zaduženo je javno-komunalno preduzeće Stari grad. Što se tiče, na primjer, parking prostora, obezbeđenje parking ulicama Janka Veselinovića i Kralja Milana, kao i uz saglasnost komunalne inspekcije obezbedili smo kao i prošle godine parking gde je bila stara kasarna. Što se tiče bezbednosti, na samom Mihajlovcu, pored policije, imamo i obezbeđenje koje smo angažovali radi neke, tako reći, pomoći koje će delovati zajedno sa policijom u slučaju nekih većih problema. Što se tiče bezbednosti mašina koje se nalaze u krugu zabavnog parka, svaki vlasnik mašine je dužan da potpiše papir na kojem garantuje da sve mašine koje ima na placu imaju overene sertifikate o tome da je mašina bezbedna za rad. Pripreme se privode kraju, a vlasnici tezgi, šatri i zabavnih sprava već danas očekuju prve posetioce. 4. godinu sam ovde u Šapcu. Evo, lickamo se, pripremamo se, startujemo večeras, imamo narodnu muziku, dobru, imamo večeras i sledećih 4 dana Srećka Sušića i vidjet ćemo još neke iznenađenja. Ponudit ćemo im garderobu, obuću, cipele, torbe, raznovrsnu i dečiju i za odrasle. Kažete mi, evo, ponedeljak je, ili ima prodaje, kako ide prodaja, ima ljudi? Pa ima. Za početak ima, a nadamo se u buduće ovih dana da će biti još bolje. Trebalo bi sutra. Ovaj Spidi, to je naš autodrom. Imamo ovaj voz, ovu Brkomelu, avione, tako imamo 7-8 spravi. I što očekujete da ovogodišnji vašar da će biti bolji od prošle? Lepo vreme i dobar prihod. Mihajlovac svake godine poseti više hiljada građana, tako se očekuje i ove, a uz kuću strave, kamikaze, ringišpile, većini posetilaca najzanimljivije su šatre sa atraktivnim pevačicama, tradicionalna licidarska srca, kao i kupovina polovne garderobe i tehnike.